Dobar dan svima. Otvaram 49. sednicu Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Konstatujem da imamo potreban kvorum za rad i odlučivanje. Prisutno je 10 članova, odnosno zamenika članova odbora. Pored članova današnjoj sednici prisustvuju iz Ratela dr. Vladica Tintor, direktor Ratela, zatim dr. Vladimir Krstić, član upravnog odbora Ratela, zatim Ljiljana Jakovljević, direktorka sektora za ekonomske poslove, zatim Jelena Ivanović, direktorka sektora za pravne i opšte poslove i Zorica Pantić, PR. Pored njih, tu su nam danas i iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Andan i Marija Vučinić, viši savjetnici, zatim Sava Savić, pomoćnik ministra i Milan Vojvodić, šef odseka. Pozdravljam sve prisutne i za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka, razmatranje izveštaja o radu Regulatorne agencije za elektronske komunikacije i poštanske usluge za 2018. godinu. Druga tačka, razmatranje izveštaja o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period od 1. januara 2019. do 31. marta 2019. godine. I treća tačka, razmatranje izveštaja o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period 1. april 2019. godine do 30. juna 2019. godine. Da li se slažete sa predloženim dnevnim redom? Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da je predloženi dnevni red usvojen. Takođe predlažem da tačku 2 i 3 razmotrimo zajedno, obzirom da se radi o izveštajima o radu ministarstva za prvi i drugi kvartal 2019. godine, a da se nakon toga izjasnimo o svakoj tački posebno u e-parlamentu. Molim vas da glasate o ovom predlogu. Zaključujem glasanje i konstatujem da je ovaj predlog usvojen. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu potrebno je da usvojimo zapisnik sa 48. sednice odbora. Da li imate primedbi na predloženi tekst zapisnika? Ukoliko ne, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 48. sednice odbora. Sada prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o radu Regulatorne agencije za elektronske komunikacije i poštanske usluge za 2018. godinu. Molim predstavnika Regulatorne agencije da uzme reč. Direktor agencije, izvolite, prijavit ćete se samo na mikrofon. Miša, desno delo ekrana, na sredinu. Izvolite. Poštovana predsednice odbora, gospođa Rakić, poštovani članovi odbora, narodni poslanici, meni je izuzetno zadovoljstvo, pored obaveze koje imamo, a to je predstavljanje godišnjeg izveštaja o radu, da u ovom sastavu možemo detaljnije malo da obrazložimo šta je ono što smo radili u prethodnoj godini i neke najvažnije dešavanja na tržištu telekomunikacije i poštanskih usluga iz 2018. godine. Aktivnosti Ratela kao nacionalnog regulatornog tela za oblast elektronske komunikacije, poštanskih usluga i informacijne bezbednosti tokom prošle godine su bile usmerene na očuvanje konkurentnog tržišta, poboljšanje uslova za rad operatora, obezbeđivanje većih stepena zaštite krajnjih korisnika, poboljšanje kvaliteta usluga kao i na promociju informacijne bezbednosti u Republici Srbiji. Šta su najvažnije aktivnosti koje smo imali? Izdali smo preko 15.000 pojedinačnih dozvola za korišćenje radiofrekvencija. U novembru prošle godine po prvi put izdata je privremena dozvola za korišćenje radiofrekvencije za takozvanu TDAB radiodifuznu stanicu, čime je otpočela testna faza uvođenja terestričke digitalne audio radiodifuzije u Srbiji. Znači, posle digitalne televizije koja je uvedena 2015. godine, otpočeli smo sa procesom uvođenja digitalnog radija. Formirano je 885 novih predmeta u vezi sa prigovorima korisnika, pri čemu je 502 prigovora rešeno pozitivno, izdate su 563 potvrde usaglašenosti radio opreme, doneto je 45 rešenja o dodeli, produženju ili oduzimanju numeracije, imali smo preko 6.500 kontrolmernih zapisa u bazu podataka, 156 potvrda upisu i brisanju operatora, a u registar posebnih certova je upisano 4 nova posebna certa. Upravni odbor Ratela je doneo 7 novih pravilnika.
U vezi sa poslovima unapređenja infrastrukture sistema za monitoring spektra izgrađeno je još jedan antenski stub, montirana merna oprema, čime su proširene mogućnosti za merenje iz kontrolnog mernog centra u Nišu. Ja se nadam da će i poslanici imati prilike da vide taj centar u Nišu, koji mislim da predstavlja jedan ponos Republike Srbije po pitanju monitoringa radiofrekvencijskog spektra. Do kraja 2018. godine završeni su građevinski radovi na 12 lokacija, a od toga 3 stanice su već puštene u rad. Takođe, nastavljene su aktivnosti za proširenje mreže senzora, preko kojih se obavlja kontinuarno i dugotrajno praćenje nivoa električnog polja, koje potiče od elektronskih komunikacijnih mreža i opreme. I važno istaći da ovaj projekat je dobio i priznanje u okviru nacionalnog portala otvorenih podataka koji podržava Vlada Republike Srbije. Obavili smo analize 9 relevantnih tržišta i na osnovu tih analiza doneta je nova odluka o utvrđivanju relevantnih tržišta podložne prethodnoj regulaciji, objavljena u Službenom glasniku broj 78/18. U toku prošle godine obavili smo i uporedno merenje i analizu parametra kvaliteta usluga koje mobilni operatori u Republici Srbiji pružaju krajnjim korisnicima i tada smo merenja uradili u 47 gradova, prešli smo 10.000 km puteva, obavljeno je preko 6.000 poziva i 100.000 sesija prenosa podataka. Tokom prošle godine imali smo 119 terenskih provjera rada operatora. Septembra prošle godine smo pustili u rad posebnu internet stranicu za nacionalni CERT, putem koje korisnici mogu prijaviti incidente iz domena informacione bezbednosti. Takođe, u toku prošle godine 4 operatora su pristupili apliciranju za pojedinačne dozvole za korišćenje radiofrekvencije putem aplikacija e-dozvola, znači to je servis za privredu koji smo pustili prošle godine. Potpisali smo protokol o saradnji sa Agencijom za privredne registre, takođe sa kontrolom leta Srbije i Crne Gore u oblasti nacionalne regulative, izdavanje pojedinačnih dozvola, istraživanje smetnji, bezbednosti vazdušnog saobraćaja i procene rizika ublažavanja posledica incidenata u okviru informacione bezbednosti. Takođe potpisan je protokol o saradnji sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija vezano za informacijonu bezbednost, a što se tiče međunarodne saradnje, potpisali smo protokol o saradnji između Agencije za elektronsku komunikaciju Republike tada Makedonije, sada Severne Makedonije. Ja kao direktor ATEL-a sam tokom prošle godine obavljao funkciju zamenika predsedavajućeg tela Evropskog regulatora za elektronske komunikacije kao jedini predstavnik zemalja koje nisu članice Evropske unije, što je posebno zanimljivo jer tokom prošle godine je na nivou Evropske unije doneta potpuno nova regulativa iz oblasti elektronskih komunikacija. Takođe, bili smo domaćini više značajnih međunarodnih skupova. Maja prošle godine je bila radno telo Evropskog komiteta za poštansku regulativu CERP. Takođe smo imali forum saradnje regulatornih tela iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije i Srbije novembra prošle godine i najveći skup koji je RATEL ikad organizovao jeste 15. plenarno zasedanje Evropske grupe regulatora za poštanske usluge krajem novembra prošle godine. Ja se zahvaljujem članici odbora koja je aktivno učestvovala u otvaranju ovog skupa. Takođe, decembra prošle godine ovaj odbor je usvojio izveštaj o radu za 2017. godinu. Što se tiče finansijskih pokazatelja, odnosno poslovanja RATEL-a u 2018. godini, prema prvim izveštajima koji smo vam poslali, ukupni prihodi su bili 2 milijarde i 71 milion dinara, rashodi 840 miliona dinara, odnosno dobit milijardu 231 milion dinara. Međutim, s obzirom da smo u toku 2018. godine bili predmet revizije Državne revizorske institucije, urađeni su korigovani finansijski izveštaj na osnovu konsultacije sa njima i primedaba koje su dali, tako da konačan izveštaj iznosi da su naši prihodi bili još veći, 2 milijarde 136 miliona dinara, rashodi su ostali isti, tako da ukupna dobit je bila skoro milijardu i 300 miliona dinara i mi smo sredinom septembra taj iznos uplatili u budžet Republike Srbije. I hteo bi u kratkim crtama samo da se osvrnem na pregled tržišta telekomunikacije i poštanskih usluga za prošlu godinu.
ono što je bitno istaći jeste da je ukupan prihod ostvaren na tržištu elektronske komunikacije u prošloj godini iznosio 198 milijardi dinara, što je više za 3,9% u odnosu na 2017. godinu i ovo je vrlo, da kažemo, hrabrujući podatak s obzirom da u prethodnih nekoliko godina taj rast bio između 1 i 2%. Takođe, najveći udeo u ovim prihodima i dalje čine usluge mobilne telefonije, 58% od ukupnih prihoda. Ono što je isto zanimljivo jeste da su ukupne investicije toku prošle godine u ovom sektoru iznosile 41 milijardu dinara, što je čak za 27% više u odnosu na 2017. godinu, što su pre svega posledica velikih investicija operatora u optičku infrastrukturu, ali i u mobilne mreže. Što se tiče segmenta javne fiksne telefonske mreže, na kraju prošle godine bilo je registrovano 38 operatora, ukupni prihodi su niži za 7% u odnosu na prethodnu godinu, iznosili su 30 milijardi dinara, a sa druge strane investicije su porasle za 37%, iznosili su oko 11 milijardi dinara i prosto bih hteo da pojasnim da, jer možda deluje to malo kontradiktorno da prihodi padaju, investicije rastu, prihodi padaju zato što prosto govorni saobraćaj pada, a s druge strane ta mreža koja se ranije koristila za fiksnu telefoniju danas se koriste za mnoge druge usluge, tako da operatorima se i tekako isplati da nastave da investiraju te mreže. Što se tiče tržišnih učešća, Telekom Srbije i dalje dominantno na to tržište 82%, SBB 15% i tako dalje. Što se tiče broja pretplatnika, na kraju prošle godine je bilo 2,43 miliona pretplatnika, saobraćaj se skoro duplo manji u odnosu na period od pre 5 godina, sada iznosi 38 miliona minuta. Tokom prošle godine 58.000 pretplatnika je promenilo operatora, a pritom zadržalo isti broj i ukupno prenetih brojeva od kad imamo ovaj servis jeste skoro 300.000 pretplatnika je promenilo operatora, a zadržalo isti broj. Što se tiče javnih mobilnih telekomunikacijnih mreža i usluga, u toku prošle godine na tržištu su bila 3 mrežna operatora, Telekom, Telenor i VIP. Takođe, od 2016. godine registrovana su i 2 virtualna mobilna operatora, Mundio i Globaltel, i od ta 2 operatora Globaltel je i aktivan na tržištu sa korisnicima. Prihodi od mobilne mreže iznosile su 115 milijardi dinara, odnosno skoro milijardu evra, i to je rast od 3,4% u poređenju sa prethodnom godinom. Što se tiče broja korisnika, on već nekoliko godina unazad pada, pre svega broj prepaid korisnika, tako da ukupan broj pretplatnika iznosi 8,4 miliona, odnosno 120% gledano na 100 stanovnika. Ono što je ohrabrujuće jeste da i pored pada broja korisnika mobilni operatori i dalje imaju prostora za rast, što pokazuju rast prihoda od preko 3%, i takođe je jako važno da broj postpaid korisnika je veći nego prepaid korisnika. Što se tiče odlaznog govornog saobraćaja, on je u prošloj godini iznosio 16,6 milijardi minuta i dalje u rastu, iako ima evropskih zemalja gde govorni saobraćaj pada. A ono što je još interesantnije jeste da količina prenetih podataka je više nego duplirana u odnosu na 2017. godinu, iznosilo je 208.000 terabajta. Što se tiče tržišnih učešća, po broju korisnika 45% su pretplatnici Telekoma, 31 Telenora i 23% VIP-a. Međutim, kad se pogledaju prihodi, 37,1% procenata dolazi od prihoda Telekoma, 37,2 Telenora i 25,7 VIP-a. Znači, dalje imamo situaciju da, iako Telenor ima manji broj korisnika, i dalje ima veće prihode od svih ostalih. Što se tiče interneta, u Srbiji je
prošle godine bilo evidentirano 194 internet operatora. Prihod iz ovog segmenta se povećao za 8,3%, iznosio 25 milijardi dinara i ukupan broj pretplatnika iznosio 1,55 miliona, odnosno rast od skoro 5% u odnosu na prethodnu godinu. Ono što je, kada gledamo po segmentima, najzanimljivije, to je distribucija medijskih sadržaja. Krajem prošle godine bilo registrovano 81 operator koji su pružali uslugu distribucije medijskih sadržaja preko različitih tehnologija, znači kablovsku distributivnu mrežu, mrežu bakarnih parica, satelitsku distributivnu mrežu i bežičnu mrežu. Prihod od distribucije medijskih sadržaja u prošloj godini iznosio 24 milijarde dinara i veći je za čak 18% i ovo je najbrži rastući segment u odnosu na sve ostale. Naravno, to prati izuzetan rast broja korisnika za 10,6% više u odnosu na 2017. godinu i krajem prošle godine iznosio 1,88 miliona pretplatnika, odnosno 75% domaćinstava, što znači da sa ovom dinamikom možemo očekivati u naredne 2-3 godine da najveći broj domaćinstava imaju neki vid kablovske televizije. Što se tiče tržišta poštanskih usluga, evidentiran je rast za 1%, što možda deluje malo, međutim, s obzirom da u većini evropskih zemalja dolazi do pada, ovo je ipak dobar rezultat. Ukupno 325 miliona poštanskih usluga, što kad se preračuna po domaćinstvu, to je 131 pošiljka po domaćinstvu godišnje, odnosno 45 pošiljaka po stanovniku, prihod od 20 milijardi dinara, bilo je registrovano 59 operatora, uključujući javnog poštanskog operatora, preduzeće Pošta Srbije, potom registrovani su 25 operatora za ekspres usluge u unutrašnjem saobraćaju, 2 operatora za međunarodne ekspres usluge, 6 operatora i međunarodne unutrašnje ekspres usluge i 26 operatora je obavljalo kurirske usluge. Što se tiče obima, univerzalne poštanske usluge, ono je iznosilo oko 289 miliona pošiljaka, dok s druge strane komercijalne usluge preko 35 miliona, odnosno oko 11%, ali ono što je interesantno, tih 11% komercijalne usluge je u prihodima iznosilo 55%. Znači, komercijalne usluge su daleko lukrativnije nego univerzalna poštanska usluga, što predstavlja veliki izazov za javnog poštanskog operatora. I sa ovim bi praktično završio najvažnije segmente po pitanju izveštaja o radu o RATEL-u za prošlu godinu i stanju tržišta telekomunikacije i poštanskih usluga. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Tintor, na zaista iscrpnom izveštaju, ali svakako da takav i treba da bude kada zaista u njemu ima dosta, onako mogu da kažem, povoljnih podataka. Mogu da kažem i da je ovaj odbor imao prilike u na samom početku saziva da obiđe vašu mernu stanicu u Dobanovcima i svi smo mogli da se uverimo u koliko lošim uslovima je tada to tamo funkcionisalo i drago mi je da čujem da je sada u Nišu nešto čime se možete pohvaliti. Mi smo pokušali da ovu sednicu gde bi vi prezentovali ovaj godišnji izveštaj za 2018. održimo tamo, međutim zbog zaista velikog obima posla narodnih poslanika sada u parlamentu, predlog je bio da posetu Nišu odložimo za neki naredni put, tako da eto to recimo ostane za proleće. Nadam se da se svi slažete. Zahvaljujem se još jednom i na osnovu člana 237 Poslovnika Narodne skupštine otvaram pretres i pitam kod prisutnih članova, odnosno zamenika članova odbora želi reč. Gospođa Petrović, izvolite. Zahvaljujem, gospođo predsjedavajuća, drage koleginice i kolege. Prave čast i zadovoljstvo, mogu da kažem, je radost za nas ovde u plenumu, za narodne poslanike i za ovaj odbor, da možemo da čujemo jedan ovakav izveštaj. Mi jesmo narodni predstavnici i često imamo poteškoće i
najčešće rešavamo neka teška pitanja, vrlo retko smo u prilici da čujemo nešto što je ovako pozitivno, promotivno i dobro. I zato Republička agencija za telekomunikacije treba da bude pohvaljena i ovom prilikom, to naravno nije prvi put, svi vaši izveštaji do sada su bili jako dobri i što se nas tiče, što se tiče ovog odbora, dobili ste ovde pohvale, ali ja svakako moram da istaknem da vi kao nezavisna, objektivna i profesionalna agencija, samoodrživa, na početku i na kraju to da istaknem, finansijski i u svakom drugom smislu, rastete, razvijate se, to pokazujete ne samo u onom finansijskom smislu koji mi merimo i najčešće u brojkama ponavljamo i kažemo da, punite budžet svake godine i ta vaša dobit iz godine u godinu raste i to je dobro i hvala vam što se ponašate racionalno i domaćinski i što punite budžet Republike Srbije, zapravo vi doprinosite boljem životu naših građana. Ali ono što je još važnije, to je da vi svojom stručnošću, posvećenošću i profesionalnošću rastete iz godine u godinu, a to se odražava na vaš međunarodni ugled i poštovanje stručne i međunarodne javnosti, o čemu ste vi malo čas govorili i to svakako treba da se istakne, to je čast kako za RATEL, tako i za Republiku Srbiju i sve nas koji imamo prilike da radimo sa vama, naročito za ovaj odbor kome vi podnosite godišnji izveštaj. Ovom prilikom je malo čas u razgovoru sa koleginicom Stefanom Miladinović, prosto ne mogu da vas ne pohvalim, moram i u njeno i u svoje ime, ona je morala da izađe, da iznesem pohvale na račun rada i poslovanja RATEL-a. Želim vam da tako nastavite. Shvatila sam da nas pozivate u Niš. Gospođo predsjednice, nadam se da ćete naći neki termin kad ćemo moći da se odazovemo i da posjetimo RATEL u Nišu. Ono što bi pre nego što završim svoje izlaganje mogla da kažem, a to je da mi odgovorite samo šta je bilo na vanrednom kongresu Svetskog poštanskog saveza i kako će se to odraziti na tržište poštanskih usluga. To bi bilo moje jedino pitanje uz sve druge pohvale koje ovom prilikom u svoje ime i u ime koleginice koje sam malo čas spomenula iznosim i dajem vam podršku da nastavite dalje iz godine u godinu, da budete još bolji i još uspešniji, da budete na ponos i Srbiji i nama poslanicima. Hvala vam. Zahvaljujem se, gospođo Petrović. Hoćete da odgovorite? Izvolite. Ja prosto nemam toliko iskustva da nađem način kako da odgovorim, ali jedino mislim da je pravi odgovor na to je da svojim radom prosto opravdamo ove rečenice koje smo ovde čuli. Što se tiče jedne vrlo aktuelne teme po pitanju Svetskog poštanskog saveza, prošle nedelje u Ženevi bio vanredni kongres, što se vrlo retko dešava, znači Svetski poštanski savez svake 4. godine zaseda, ovo je bio stvarno ozbiljan izuzetak, a sve iza toga se krije međunarodni poštanski saobraćaj po pitanju malih paketa. Naime, veliki je problem zemljama koje mnogo više uvoze paketa nego što izvoze zbog relativno niskih cena i Amerika je pokrenula tu kampanju da se te cene promene. Čak i predsjednik Trump u jednom trenutku rekao da će istupiti iz Svetskog poštanskog saveza ukoliko se tako nešto ne promeni. Zbog ozbiljnosti situacije zakazan je vanredni kongres, bili su predstavnici i regulatora i ministarstva i javnog poštanskog operatora. 3 opcije su bile na stolu, jedna je da se ne menja ništa, druga je da se izmene vrše odmah i treća neka kompromisna varijanta jeste da to ide u nekom periodu 5-godišnjem. Te izmene na kraju je pobedila neka varijanta te posljednje opcije, s tim što je Americi ostavljena mogućnost da odmah izmeni unilateralno sve te promene. Ono što, mislim, to je neki visok nivo globalne politike koji ne bih hteo da ulazim, ali ono što je bitno za nas jeste da su mi odradili kalkulacije, procenjujemo da to u ovom trenutku ne bi trebalo ozbiljnije da se odrazi na tržište poštanskih usluga, s tim što treba biti obazriv za situacije ako se ovim saobraćajem drastično promeni, može da dođe do problema, tako da svakako ćemo svi zajedno pratiti tu situaciju. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Tintor. Da li još neko želi reč?
Evo ja bih da dodam na ovo izlaganje moje koleginice Petrović da ono što ste vi rekli, sve ovo što je ona rekla, i ne trebate da zaslužite, već ste zaslužili i opravdali. Mogu slobodno da kažem, ono što treba jeste samo da održite to stanje i da budete još bolji. Što se tiče poziva Nišu, to poziv od njih stoji, tako da ukoliko se dogovorimo i ukoliko narodni poslanici i ranije budu imali, odnosno njihove obaveze im to budu dozvolili, ja nemam ništa protiv da to bude i ranije. Ukoliko nema više prijava za reč, a nema, ja zaključujem pretres po ovoj tački dnevnog reda i saglasno članu 237 stav 4 Poslovnika Narodne skupštine koji kaže: nakon razmatranja izveštaja, Odbor podnosi izveštaj Narodnoj skupštini s predlogom zaključka, odnosno preporuke. U skladu sa tim predlažem sledeći zaključak. Povodom razmatranja izveštaja o radu Regulatorne agencije za elektronske komunikacije i poštanske usluge za 2018. godinu, prihvata se izveštaj o radu Regulatorne agencije za elektronske komunikacije i poštanske usluge za 2018. godinu i ovaj zaključak objaviti u Službenom glasniku Republike Srbije. Potrebno je da se izjasnimo o ovom predlogu zaključka. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da je Odbor jednoglasno utvrdio predlog zaključka koji će dostaviti Narodnoj skupštini na razmatranje i usvajanje. Za izvestioca Odbora i predstavnika predlagača na sednici Narodne skupštine određujem predsednika Odbora. Prelazimo na drugu i na treću tačku dnevnog reda. Evo ja sad mogu slobodno da vas zamolim samo da se zamenite, da vam se još jednom zahvalim na izveštaju i na dolasku, pa smo mi na vezi, pošto vidite da ima zainteresovanih za Niš. Sa dobrima se uvek treba Hvala vam. družiti. Da. Prijetno. Prijetno. Vlado, brzo ćeš mi trebati. Pozdravite sve u Ratovu. Brzo ćeš mi trebati. Zahvaljujem. Druga tačka, razmatranje izveštaja o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije za period 1. januar 2019. do 31. marta 2019. godine i razmatranje izveštaja o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period 1. april 2019. do 30. juna 2019. Kao što smo na početku usvojili, ove dve tačke su objedinjene. Molim predstavnika ministarstva da uzme reč, znači objedinite samo izveštaje u jedan. Molim samo da se prijavite. Izvolite. Poštovana predsjednice odbora, gospođe Rakić, poštovani članovi odbora, uvaženi narodni poslanici, drage koleginice i kolege. Aktivnosti Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija u domenu informacionog društva i informacijne bezbednosti su bile usmerene u razvoju zakonodavnog okvira i implementaciji zakona u oblasti elektronskog poslovanja i informacijne bezbednosti, razvoju međunarodne saradnje u oblasti elektronskog poslovanja, razvoju digitalne pismenosti, podizanje svesti i zaštite bezbednosti dece na internetu, kao i kampanje u cilju podizanja digitalne pismenosti, onda aktivnosti na kapitalnim projektima i razvoju telekomunikacione infrastrukture u ustanovama obrazovanja, takođe saradnja sa organizacijama civilnog društva i nevladinim sektorom u oblasti razvoja računarske pismenosti i razvoju digitalnih kompetencija, sve to u cilju razvoja IKT sektora koji u poslednjim godinama beleži najveći rast i ogroman potencijal u smislu da je prošle godini rast izvoza veći od 26% i prelazi milijardu i 135 miliona evra. Takođe se susrećemo sa razvojem ljudskih resursa, to jest da deficit kadrova pospešamo time što sprovodimo aktivnosti na prekvalifikaciji, na povećanju broja studenta na tehničkim fakultetima, a sve to u cilju sveukupnog ekonomskog rasta i razvoja u Republici Srbiji. Kada govorimo o
aktivnostima u domenu zakonodavnog okvira ministarstvo je nastavilo sa donošenjem podzakonskih akata u skladu sa Zakonom o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji, uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju i u prvom i drugom kvartalu 2019. su usvojena podzakonska akta i pravilnici o iznosu osiguranja od rizika odgovornosti za štetu nastalu vršenjem kvalifikovane usluge od poverenja, pravilnik o tehničkim uslovima za formu i način objavljivanja javne liste kvalifikovanih usluga, pravilnik o listi standarda koje mora da ispuni telo za ocenjivanje usaglašenosti, obaveznoj sadržini izveštaja o ocenjivanju usaglašenosti i postupku ocenjivanja ispunjenosti uslova, odnosno ocenjivanju usaglašenosti kvalifikovanih usluga od poverenja, kao i pravilnik o validaciji kvalifikovanog elektronskog potpisa i kvalifikovanog elektronskog pečata, kojim se bliže uređuju uslovi koje treba da ispune pružaoci kvalifikovanih usluga od poverenja ukoliko žele da obavljaju usluge validacije kvalifikovanog elektronskog potpisa i pečata, a sve to u cilju pune primene Zakona o elektronskom poslovanju. Ono što želim da naglasim je da je u trećem kvartalu donet pravilnik o vremenskom žigu, iako je to nakon ova dva, a zašto? I nastavljene su aktivnosti na donošenju pravilnika o elektronskoj dostavi, čime smo obuhvatili sva podzakonska akta koja su predviđena ovim zakonom i čime smo stvorili uslove za razvoj elektronskog poslovanja u Republici Srbiji i zaista imamo ogroman pomak i uspeh kod sertifikovanja novih pružaoca usluga od poverenja, gde se javljaju telko operatori i postojeća sertifikaciona tela. Naime, kada govorimo o izmenama i o Zakonu o informacionoj bezbednosti, pripremljen je nacrt zakona o izmenama i dopunama Zakona o informacionoj bezbednosti, kojim je izvršeno potpuno usklađivanje sa EU regulativom i poboljšanja postojećeg zakonskog rešenja. Takođe je Vlada je usvojila predlog zakona i uputila Narodnoj skupštini, gde u septembru je usvojila, a u oktobru očekujemo razmatranje u Narodnoj skupštini. Ovim izmenama i dopunama, osim potpunog usklađivanja sa niz direktivom Evropske unije, su unapređen regulatorni okvir u domenu informacijne bezbednosti u smislu prijave i objavljivanja incidenata. Takođe su obuhvaćeni pružaoci usluga od posebnog značaja u domenu elektronske trgovine, pružanja cloud servisa i ostalih usluga informacionog društva, gde je i Narodna banka Srbije određena za samostalnog operatora. Ono što želim da napomenem i što je zaista važno za prisutne je da, zahvaljujući donošenju ovog zakona koje je Srbija dobila praktično prvi put i ovim podzakonskim aktima, Srbija je zabeležila ogroman napredak nacionalnog indeksa informacijne bezbednosti i po ispitivanju Holandske akademije je dospela u prvih 16 zemalja od recimo 106 ispitanih. Takođe su nastavljene aktivnosti u domenu međunarodne saradnje i ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić je 4. aprila 2019. godine na drugom digitalnom samitu potpisan je sporazum između Vlade Republike Srbije i Vlade Crne Gore u uzajamnom priznavanju kvalifikovanih usluga od poverenja i ovo će u značajnom doprineti eliminisanju prepreka u elektronskom poslovanju ove dve zemlje, što znači da građani jedne i druge zemlje će potpuno ravnopravno moći da ostvare svoja prava elektronskim putem, to jest elektronskim potpisom, pečatom i vremenskim žigom u obe države. Napominjem da je ovaj sporazum trenutno u procesu ratifikacije u Narodnoj skupštini. Osim toga su nastavljeni infrastrukturni projekti kao što su
povezane škole, to jest razvoj telekomunikacione infrastrukture u ustanovama obrazovanja, gde imamo za cilj izgradnju bežičnih mreža u okviru kapitalnog projekta koji sprovodimo zajedno sa Ministarstvom prosvete, gde imamo za cilj i gde do kraja ove godine očekujemo prvih 500 škola i 23.000 učionica koje će imati lokalne računarske mreže, Wi-Fi, stabilan internet i vezu sa Amresom kako bi ostali sistemi u domenu obrazovanja kao što su elektronski dnevnik i platforme za e-learning biti dostupne svim tim đacima i profesorima. Takođe smo nastavili aktivnosti u domenu saradnje sa nevladinim organizacijama, raspisan je konkurs i sproveden za dotacije nevladinim organizacijama na temu međunarodnih takmičenja u oblasti računarstva, informatike, matematike, gde smo podržali 14 predloga projekata i evo već prošlog meseca smo imali rezultate gde su naši takmičari doneli 2 zlatne medalje sa informatičke olimpijade. Kroz aktivnosti podizanja svesti i programe u okviru aktivnosti ministarstva kroz program IT karavana obišli smo u 5 gradova u Srbiji, ukupno 25 škola i preko 2000 učenika je učestvovalo na takmičenjima gde se promoviše primjena digitalnih tehnologija, bezbedno korišćenje interneta i ministarstvo ovu aktivnost provodi već 4. godinu za redom. Takođe su nastavljene aktivnosti u podizanju svesti od bezbednostnih rizika i bezbednosti dece na internetu, gde je uspostavljen nacionalni kontakt centar koji na svojoj platformi sada već sadrži obilan materijal o tome i gde obilaskom škola, centara za socijalni rad, domova zdravlja držimo obuke i edukaciju gde se kako profesori, kako roditelji i deca, kako zaposleni u tim ustanovama upoznaju sa potencijalnim rizicima i kako da se ponašaju ukoliko dođe do nekih incidenata kojim su ugrožena prava deteta i ove godine smo te edukativne prezentacije sprovodili za učenike 5. i 6. razreda kao i za roditelje i nastavnike. Ovim završavam izlaganje za sektor informacijonog društva i informacijne bezbednosti. Tako da sada... Zahvaljujem se gospodine Saviću. Da li još neko od predstavnika predlagača želi reč? Ukoliko želite, samo se prijavite klikom na mikrofon. A niste ulogovani, samo trenutak, sad će vas ulogovati. Tatjana, tako. Izvolite, gospođo Andan. Poštovani narodni poslanici, ja ću prezentovati izveštaj o radu Odeljenja za elektronske komunikacije. U vezi sa zakonodavnim aktivnostima, najvažnije aktivnosti su te da je započeta izrada zakona o širokopojasnoj komunikacionoj infrastrukturi. Sa ovim zakonom izvršit će se usklađivanje sa direktivom o merama za smanjenje troškova postavljanja elektronskih komunikacionih mreža velikih brzina. Sa druge strane, Vlada je na predlog ministarstva donela zaključak o prestanku pravnog dejstva odluke Vlade o utvrđivanju predloga zakona o elektronskim komunikacijama. Ovo iz razloga što je umeđu vremenu donet zakon o naknadama za korišćenje javnih dobara, sa kojim utvrđeni predlog zakona nije bio u saglasnosti u delu naknada za elektronske komunikacije. U navedenom periodu
Na predlog ministarstva Vlada se saglasila sa tekstom aneksa ugovora o regulisanju prava i obaveza između javnog preduzeća Emisiona tehnika i veze i javne medijske ustanove Radio-televizije Srbije, kojim se vrši izmena uslova pristupa multipleksu, koja podrazumeva da će javno preduzeće Emisiona tehnika i veze omogućiti emitovanje televizijskih programa Radio-televizije Srbije i Radio-televizije Srbije 2 u visokoj HD rezoluciji. Na predlog ministarstva Vlada je usvojila tekst sporazuma o snižavanju cena usluga roaminga u javnim mobilnim komunikacionim mrežama u regionu Zapadnog Balkana. Ovaj sporazum potpisan je na drugom digitalnom samitu koji je održan u Beogradu 4. aprila 2019. godine. Takođe, rešenjem ministra obrazovan je odbor za pregovore osnivača Vlade sa zadatkom zaključenja kolektivnog ugovora javnog preduzeća Emisiona tehnika i veze. Nakon završetka postupka pregovaranja, kolektivni ugovor je prihvaćen od strane Vlade, zaključkom Vlade koji je to javno preduzeće i zaključilo 27. juna. Sa druge strane, javno preduzeće Emisiona tehnika i veze se takođe obratilo ministarstvu radi uspostavljanja prava svojine navedenog preduzeća na nepokretnostima koje koristi u skladu sa svojim osnivačkim aktima i s tim u vezi osnovana je radna grupa u ministarstvu. Jedna od bitnih aktivnosti u sektoru za elektronske komunikacije jeste i razvoj širokopojasnog pristupa internetu. Preduslov za razvoj širokopojasnog pristupa jeste izrada mapa dostupnosti širokopojasnog pristupa koja se trenutno radi u ministarstvu na osnovu informacije i podataka koji se prikupljaju od operatora javnih mobilnih komunikacionih mreža kao i operatora javnih fiksnih širokopojasnih servisa. Nakon izrade detaljnih mapa dostupnosti imaćemo informaciju na osnovu koje će se tačno identifikovati oblasti u kojima je internet potpuno dostupan, u kojima ne. U okviru aktivnosti u procesu pristupanja Evropskoj uniji, ministarstvo kao nosilac pregovaračke grupe 10 informaciono društvo i mediji uputilo je tekst pregovaračke pozicije Evropskoj komisiji. Nakon dostavljanja mišljenja Evropske komisije pripremljeni su dodatni odgovori, usaglašeni i takav tekst je sad trenutno ažuriran i spreman za upućivanje u proceduru usvajanja. U okviru sektora obavljaju se redovni poslovi vezani za inspekcijski nadzor u oblasti elektronskih komunikacija. Takođe, ministarstvo se priključilo sistemu elektronskog izdavanja građevinskih dozvola kroz centralizovanu softversku aplikaciju. Jedna od redovnih aktivnosti jeste izdavanje mišljenja o primjeni pravilnika o radio opremi i telekomunikacionoj terminalnoj opremi na zahtev uvoznika i njihovih zastupnika. Ja bi sa ovim završila. Što se tiče odeljenja za elektronske komunikacije, koleginica Marija je za odeljenje za poštanski saobraćaj. Zahvaljujem, gospođo Adnan. Ja vas samo molim da se prijavite isto klikom na mikrofon. Dva put ste mi samo... U oblasti poštanskih usluga, kad su u pitanju zakonodavne aktivnosti, prvenstveno je pripremljen nacrt zakona o potvrđivanju akata Svetskog poštanskog saveza. Vanredni kongres održan je u Adis Abebi u oktobru 2018. godine. Na njemu su doneta mnogobrojna nova akta kojim se reguliše oblast funkcionisanja međunarodnog poštanskog saobraćaja u celom svetu. Ministarstvo je sačinilo nacrt zakona, potom je poslalo Vladi na usvajanje i Vlada je usvojila predlog zakona o potvrđivanju akata 5. avgusta 2019. godine. S obzirom da su ova akta stupila u celom svetu, u primjeni su u stvari od 1. jula 2019. godine, očekujemo da će i Narodna skupština u najkraćem mogućem roku usvojiti predlog zakona o potvrđivanju akata.
Isto se odnosi na predlog zakona o poštanskim uslugama koji je sačinjen i usvojen od strane vlade. Očekujemo da će i predlog zakona, odnosno novi zakon o poštanskim uslugama biti usvojen u najkraćem mogućem roku, imajući u vidu znači da važeći zakon da je donet 2005. godine, da je došlo do velikih promena, prvenstveno na globalnom tržištu poštanskih usluga, različitih potreba korisnika, potrebe za prilagođavanjem znači procesu evropskih integracija, odnosno implementaciji svetskih EU poštanskih direktiva. Sačinjen je znači novi zakon o poštanskim uslugama i očekujemo znači da će on biti usvojen takođe u najkraćem mogućem roku. Isto tako formirana je nova radna grupa ministarstva za izradu pravilnika o utvrđivanju plana izdavanja poštanskih maraka i vrednosnica za 2020. godinu. Na osnovu ovog plana javni poštanski operator će izdavati redovne i prigodne poštanske marke i vrednosnice za 2020. godinu. Potom je ministarstvo formiralo radnu grupu za testiranje CDS sistema. CDS sistem je sistem carinskih deklaracija koji su u saradnji razvili Svetski poštanski savez i Svetska carinska organizacija, kojim je predviđena elektronska razmena podataka između poštanskih operatora i carinskih organa. Šta to u stvari u praksi znači? Da praktično od 1. januara 2020. godine neće moći u međunarodnom poštanskom saobraćaju da poštanski paketi budu upućeni na teritoriju Evropske unije ukoliko se prvenstveno ne izvrši elektronska razmena podataka između poštanskih operatora i carinskih organa. Dakle, neophodno je da prvo dođe elektronski podatak o robi koja dolazi na teritoriju Evropske unije, a potom dolazi i sama roba. Mi smo jako angažovani, održani veliki broj sastanaka, članovi radne grupe su prvenstveno predstavnici javnog poštanskog operatora, zatim resornog ministarstva i uprave carina. Testira se softverski sistem koji su razvili znači Svetski poštanski savez i Svetska carinska organizacija. Izvršen je praktično popis akata koje je potrebno promeniti i sigurni smo da će se blagovremeno sprovesti ovaj proces, tačnije do 1. januara 2020. godine. Takođe je ministarstvo u izveštajnom periodu sprovodilo aktivnosti, to jest koordiniralo aktivnosti na prilagođavanju poslovanja javnog poštanskog operatora izmenama i dopunama Zakona o privrednim društvima u smislu, znači, s obzirom da je od 1. oktobra stupila nova regulativa koja znači da od navedenog datuma nije obavezna upotreba pečata u poslovanju društava i preduzetnika. Javni poštanski operator je izuzetno se brzo prilagodio novim zahtevima, tako da poslednjih nekoliko meseci zaista nemamo ni primetbe. U potpunosti je javni poštanski operator novim izmenama zakona prilagodio svoje poslovanje. Takođe smo sprovodili kolektivno pregovaranje u aprilu, potpisan je, tačnije zaključen je aneks 1 kolektivnog ugovora za javno preduzeće. Zadatak ove radne grupe je bio prvenstveno da izvrši analizu stanja zarada zaposlenih i analiza je izvršena i s tim u vezi sačinjen je aneks 1 kolektivnog ugovora. Potom je sačinjen izveštaj o realizaciji strategije razvoja poštanskih usluga u Republici Srbiji za period 2017-2020 godina za 2018. godinu. Vlada je u vidu zaključka prihvatila ovaj izveštaj i pored toga ministarstvo je sprovodilo aktivnosti u procesu pristupanja Evropskoj uniji, prvenstveno u okviru pregovaračke grupe 3, sačinjen je nacrt pregovaračke pozicije u delu koji se odnosi na oblast poštanskih usluga, potom kontinuirano se sprovodio inspekcijski nadzor. Inspekcija za poštanske usluge jeste malobrojna, ali sprovodi izuzetno veliki broj aktivnosti i vanredne i redovne inspekcijske nadzore. Ono što je bitno, inspekcija kontinuirano obavlja koordinirane i zajedničke inspekcijske nadzore sa tržišnom inspekcijom u cilju suzbijanja nelegalne, nedozvoljene trgovine. Naime, ova grupa preduzima mere i aktivnosti na realizaciji hodograma u suzbijanju nedozvoljene trgovine putem interneta, s obzirom da je utvrđeno da se velike količine nelegalne robe, odnosno falsifikovane robe ili robe na koju nije plaćen porez, se našlo
u određenom broju poštanskih paketa, sprovode se redovno aktivnosti i stvarno su ostvareni značajni rezultati s obzirom da ova inspekcija broji samo 3 inspektora za celu teritoriju Srbije. Znači, to je zaista velike količine robe i velike količine poštanskih paketa sa nelegalnom robom su zaplenjene. Isto tako je, znači, inspekcija za poštanske usluge aktivno učestvovala na realizaciji projekta e-inspektor koji je u primjeni od juna meseca 2019. godine. Zahvaljujem se, gospođo Vučinić. Otvaram zajednički pretres i pitam da li neko od prisutnih članova, odnosno zamenika članova odbora želi reč. Ukoliko ne, ja bih samo kratko imala pre svega da se zahvalim vama, gospodine Saviću, i vama, gospođo Andan i Vučinić, što ste nam zaista na jedan lep način prezentovali izveštaj za ova 2 prethodna kvartala. I što se tiče samog izveštaja, ja zaista nemam ništa da dodam i da prokomentarišem. Smatram da je pre svega oblast telekomunikacija nešto što je zaista jako bitno za Republiku Srbiju i to je oblast koji naš odbor razmatra, takođe i poštanske usluge. Vi ste uvek ovde da nam taj izveštaj lepo prezentujete, ali ono što bih zaista imala po ko zna koji put da zamerim i što bih imala onako da vas zamolim da prenesete gospodi u vašem ministarstvu, ovom odboru, ovom domu, kao najvišem zakonodavnom telu, ovaj izveštaj treba da podnese ili ministar ili državni sekretari. Ja zaista znam da vi ove izveštaje pišete, naravno da vi tehnički i operativno možete da odgovorite na sva pitanja narodnih poslanika i drago mi je da se uvek odazovete vi kao viši savetnici i pomoćnici. Ali moje pitanje za vas je šta radi ministar, šta radi državni sekretari. Mi kao odbor ove izveštaje možemo da razmatramo u roku kada se dogovorimo. Znači, današnju sednicu smo mogli da održimo i pre 2 meseca, i za 2 dana, i za mesec dana. Znači, mogo je ministar da kaže, mogli su državni sekretari da kažu kada odgovara njima, eto, mi bismo izašli u susret i usvojili taj datum. To se nije dogodilo. Zašto je to tako, ja ne znam. Razgovarala sam sa gospođom Petrović, isto mi je rekla da je i u njenom odboru koji je nadležan trgovina, ministarstvo gde je nadležno trgovina i turizam, ista situacija. Eto, ja ponovo kažem, nije sramota ovog odbora, mi ćemo usvojiti vaš izveštaj, vi ste ljudi koji posvećeno radite svoj posao, ali bih samo volila još jednom, odnosno zamolila vas još jednom da prenesete državnim sekretarima i ministru da je ovo pre svega njegov posao, da je ovo pre svega njihov posao, zato što zaista mislim da su oni na čelu ministarstva i izveštaj o radu je vama kao recimo naš budžet, nešto čime oni treba da se pohvale, odnosno vi svi da se pohvalite, a oni da stanu ispred toga, jer smatram da imate čime da se pohvalite. Tako da vama svaka čast još jednom, vi dobro radite svoj posao, ali mislim da ove kritike, da će se sa mnom složiti sve moje kolege i da je dobro što recimo danas nema poslanika opozicije, pretpostavljam da nijedna zamerka ne bi bila ni na jedan deo izveštaja, nego da bi najviše bilo primedbi na tako nešto i, kažem, primedbe na tako nešto zaista stoje. Zahvaljujem vam se svima još jednom. Potrebno je da se izjasnimo. 2. tačka, izveštaj o radu Ministarstva trgovine i turizma i telekomunikacije za period od 1. januara do 31. marta 2019. godine. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da je Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije jednoglasno zaključio da prihvati izveštaj o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije za period 1. januar 31. mart 2019. godine. Sada je potrebno da se izjasnimo o 3. tački dnevnog reda, izveštaj o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period 1. april do 30. jun 2019. godine. Molim vas da glasate. Zaključujem glasanje i konstatujem da je Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije jednoglasno zaključio da prihvati izveštaj o radu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za period od 1. aprila do 30. juna 2019. godine. Obzirom da smo iscrpeli dnevni red, zaključujem 49. sednicu